Bradas, dobrodošli na još jednu recenziju stripa. Ovoga puta imamo recenziju stripa Priča bez junaka autora Van Hama i Denija u izdanju Fibre u ediciji Kolorka broj 130. U ovom izdanju ovo je zapravo integral u kome su dva albuma koji su izdati u razmaku od 20 godina. Prvi je izašao 1977. a drugi 1997. znači posle 20 godina. Između ova dva albuma imamo jednu zanimljivost. To je ovo ovde. U pitanju je fiktivno jedno pismo strip junaka Largo Vinča, gde je Largo Vinč, gde u stvari Van Ham piše kako je Largo Vinč njemu dao ideju za ovu priču u ovom prvom albumu iz 77. Prvi album je dosta star, kao što sam rekao, vidi se da je dosta retro crtež i kolor. Priča je o preživelima sa jedne avionske nesreće, jedan avion koji se slupao u prašumu. To je jedna kratka pričica, vrlo jednostavna. Drugi album je dosta duža priča i evo sad ćemo krenuti to da vidite. Taj drugi album dosta duža priča i mnogo bolja po crtežu, mada opet nije taj crtež ništa sad posebno. Obećava malo kada krenete da čitate taj drugi album, obećava sa scenarijom na početku i negde prva polovina ovog drugog albuma je okej, podsjeća dosta na čuveni serijal 13, ali postaje malo razvučena i previše dosadnih dijaloga kasnije u drugom delu priče, ali kraj ovog celog integrala i kraj tog drugog albuma me je toliko razočarao da nisam mogao da verujem. Jedan jako čudan kraj, jako idiotski, usudio bi se da kažem, ali siguran sam da Van Ham nije idiot. Ne znam šta se tu desilo, šta ja nisam razumeo, ali jako, jako loše po meni, totalna glupost. Ako mene pitate, možete da zaobiđete ovu kolorku slobodno. Ja bih joj dao ocenu 2 od 5. E sad, pošto sam rekao koliko je taj idiotski kraj, upozoravam vas sada na spoilere. Ako ne želite čujete spoilere, ugasite sada video. Ja ću vam objasniti šta se dešava, sve ću prepričati i objasnit ću vam zašto mi se ne sviđa kraj ove kolorke. Dakle, krećemo sa spoilerima 3-4 sad. Znači, u početku u onom prvom albumu bila je ta nesreća aviona. Tu su neki ljudi preživeli, neki nisu, neki su se spasili, dakle na kraju priče u jednom balonu su odleteli, ali dakle 20 godina kasnije oni, neki od tih koji su se spasili na kraju u tom balonu, nestaju, bivaju ubijeni jedan po jedan i jedan od tih likova saznaje da kontaktira ga neka tajna služba i on saznaje da njih ubijaju zato što su na tom letu bili dokumenti, neki mikrofilm na kome su dokazi zapravo da je jedan jako ugledan čovek koji je upravo izabran za sekretara Ujedinjenih nacija ili treba da bude izabran, da je on u stvari nacista, ratni zločinac koji je u Drugom svetskom ratu bio tamo, ubijao ljude u koncentracionim logorima. E sada,
oni dakle otkriva se da postoji tajna organizacija svih tih što je poluistinito, tako da kažem, poluistina, polufikcija, da postoji jedna organizacija koja se zove Odessa sa dva S, to je neka skraćenica koju su Amerikanci dali toj organizaciji. Organizacija tih SS vojnika nacističkih koja im je pomogla da posle rata pobegnu u Južnu Ameriku. Sve to zasnovano na stvarnim, naravno, događajima. I sada ta organizacija Odessa i dan danas eto, deluje, kontroliše neke neonacističke naoružane grupe i oni ubijaju sad sve te ljude, žele da se domognu tog mikrofilma. Ali kraj koji mi se ne sviđa je što na kraju kada pronađu naši junaci taj mikrofilm, ovo jedna tu, jedan likova Marija koja je neki profesor na univerzitetu, ona uništi jednostavno taj mikrofilm i kao u fazonu, ja sve ćete vidjeti, ona kaže daj mi ga, Marija, što mislite napraviti, što predstavlja taj komad plastike, još više mržnje i nasilja, to ona kaže. I onda on joj kaže, Marija, ne, i ona baci ga u vatru i taj mikrofilm sa dokazima o tom ratnom zločincu izgori. I sad ovaj lik joj kaže, muškarci i žene umrli su zbog ovih dokumenata. A ona kaže, upravo tako, sad je bilo dosta. Ona sad njemu kaže da on onim tajnim agentima koji su ga poslali, da mu kaže da je jedna luđakinja postavila, da se jedna luđakinja postavila kao Krist i u njihovo ime oprostila zločine koji su bili zabeleženi na mikrofilmu. I sad neki treći lik kaže ima pravo. Čemu buditi užase prošlosti? Osim toga, uništivši taj mikrofilm, Marija nam je vjerojatno spasila živote. I sad, ono što je meni ovde problematično, to je da bukvalno njih ubijaju ti ljudi protiv koji su dokazi na filmu, ali problem je u tome što kad se uništi taj film, ubistva neće ti ljudi da stanu, znači neće oni odjedno da postanu dobri ako nema mikrofilma. Bukvalno su rekli ranije u stripu da su to neke oružane neonaci grupe, da su, oni su opasni i dalje sami po sebi sa tim filmom ili bez njega. To mi nije uopšte jasno. I bez tog mikrofilma, i ako ne postoji te oružane neonacističke grupe, će raditi neko zlo. Mislim, kako će odjednom postati dobri, ništa to nije jasno. Za mene je ono WTF moment totalni. Drugo, kao ona će da im oprosti, znači, kao da im oprosti ona. Mislim, šta ona može da oprosti? Ona nije ni bila u logoru, oprašta u ime ovi što su bili, mislim, WTF, i da jeste kao ona bila, kako može ona jedna u ime svih sada odjednom da oprosti tim zločincima, jer pazite, žrtve i potomci tih žrtava iz Holokausta, oni nemaju spokoja dok znaju da su na slobodi počinioci tih zločina. I ona boli je dupe za to, neka nemaju spokoja i dalje, znači samo ja da zapalim taj film, WTF, brate. Mislim, bilo je tu pred kraj, pre samog tog twista gde ona pali taj film, bilo je par dobrih twistova i moglo je da se završi dobro, nije im trebao taj još jedan glupi twist sa uništavanjem dokaza. Generalno, ovaj drugi album koji se dešava posle 20 godina mi je bio onako za ocenu 4 od 5, da nije te gluposti na kraju, ali jebi ga. Tako da to mi je sve upropastilo ceo utisak i kažem, ne preporučujem ovu kolorku, ja ću je prodati, tako da to je to za ovu recenziju, vidimo se uskoro ponovo, ćao!